Grupa ruskih ratnih brodova krenula je ka sirijskoj luci Tartus, ruskoj pomorskoj bazi u Sredozemnom moru. 4 broda trebalo bi da prođu kroz Egejsko more i uplove u Sredozemno more, piše u obaveštenju koje su ruske vlasti poslale Grčkoj. Ruska agencija Interfax navodi da tokom plovidbe treba da im se pridruže još 2 broda. Ta agencija, pozivajući se na vojno-diplomatski izvor, navodi da operacija nije povezana sa pogoršanjem situacije u Siriji. U međuvremenu Bela kuća i Savez za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih država saopštili su da plovidba grupe ratnih brodova Rusije ka luci Tartus u Siriji nije neuobičajena. U Madrid je sinoć stiglo oko 300 španskih rudara koji protestuju zbog najave španske vlade da će drastično smanjiti novčanu pomoć rudarskoj industriji. Sindikati kažu da će zbog tih mera bez posla ostati oko 8.000 rudara i još 30.000 ljudi povezanih sa rudarskom industrijom. Premijer Mariano Rajoy trebalo bi danas u Skupštini da objavi nove mere štednje neophodne da Španija dobije 100 milijardi evra pomoći od Evropske unije. Košarkašice Srbije igraju večeras protiv Poljske meč za kvalifikacije na Evropsko prvenstvo 2013. godine. Srbija se trenutno nalazi na 3. mestu u grupi sa 10 bodova i pobeda bi joj otvorila put ka plasmanu na evropski šampionat. Snimak utakmice emitujemo na 2. programu od 22:10. I danas sunčano i veoma toplo. Popodne i uveče očekuju se kratkotrajni pljuskovi, uglavnom u planinskim predelima. Temperatura od 34 stepena do 38, u Beogradu 36 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.